Mi smo se suviše sretali na raskršćima neznanim, mada smo različitim putevima koračali. Tinjalo nebo večernje u šiprazima zvezdanim i uvek oblaci ždralova sa prolećem se vraćali. U novembru su oblaci kao buktinje rudeli. Vetar kišama umio, sivo popodne ogolelo i putevi se dužili, raskršća se žudela za nešto kratko u susretu što se toliko volelo. U zime snežne pobelile ko tvoji isprani dlanovi, dugo sam čekao tebe pod jablanom na smetu. Vrat si mi goli uvila maramom svojom lanenom, da sivookom putniku ne bude zima u svetu. Pa ipak, ti su susreti tek kratka radovanja. Jer znam, na nekom raskršću neću te videti više. Pružit ćeš nekom dlanove, prestaće putovanja i pod krov neki svratit ćeš da se skloniš od kiše. Spustit ću tvoju maramu usput kraj putokaza i sa vetrom drugarom otići nabranih veđa. Jer meni život prestaje ako siđem sa staza i pred nečijim vratima spustim torbu sa leđa. Sad više ništa nemam. Samo ovo srce, ogromno, gadno i gladno, ovaj rezervat divljih bubnjeva i hipnotisani zoološki vrt. Nije mi žao što sam ispao naivan kao dimnjak sanjalica koji još za života čeka da ga proglase za vulkan, iako nisam bljuvao ni pepeo ni žar put oblaka i ptica. Ja sam večito cvetao plavo i to bez razloga plavo, kao jorgovan u blatu ispred kasapnica. Želeo bih da posle svega dalekoj nekoj gospođici napišem jedno pismo. Onako malo senilno, onako malo sklerotično, onako kroz nos, kao što pišu penzionisani admirali svojoj preživeloj posadi sa potopljenog razarača. Gospođice, kazat ću, sve je gotovo. Ovde opet nekako cveće pokojno prodaju razliveno u parfemske flaše. Gospođice, kazat ću, sve je spokojno, kao da vetar nikada nije šamarao drvorede ni po oknu se pleo. Gospođice, kazat ću, u ovu jesen strašno frigidnu kao turistkinja sa skandinavskim pasošem, to što sam odjednom sed ne znači i da sam beo. Znam, mora biti da je tako. Nikad se nismo sreli nas dvoje, mada se tražimo podjednako zbog sreće njene i sreće moje. Pijana kiša šiba i mlati, vrbama vetar čupa kosu, kuda ću, u koji grad da svratim. Dan je niz mutna polja prosut. Vucaram svetom dva prazna oka, zurim u lica prolaznika, koga da pitam, gladan i mokar, zašto se nismo sreli nikad? Ili je već bilo?
trebao korak. Možda je sasvim do mene došla. Ali ja u krčmu svratio gorak, a ona, ne znajući, prošla. Ne znam, ceo svet smo obišli u žudnji ludoj podjednakoj, a za korak se mimo išli. Da, mora da je tako. Od besa nikad nisam pio. Sit nikad nisam hleba isko. A žeđ sam bio i glad sam bio pod krovovima neba niskog. I nisam krotko, mirno teko po zemlji crnoj parastosnoj, nego sam meko reko nekom himnu ujutro sudbonosno. I nisam pao, nisam dao da mi kroz oči gmižu tuge, već sam od samog sebe krao pomalo sebe za sve druge. Ej, pa sam steko ruke ove i snove svoje rastom stigo i bio dobar i grubi čovek što je na leđa život digo. I svet rasparo, star i uzan, lopatom tupom teških šaka, pa odlutao nezauzdan, bez svratišta, bez povrataka.